Ukoliko nekada u Staroj Pazovi, bez obzira na vremenske uslove, sretnete nekoga kako neumorno i samouvereno trči ulicama ovog mesta, to mora da je Marta Majorski, koju ni kiša, sneg ili led ne sprečavaju da istraje u svojoj humanoj misiji. Naime, Marta je deo kluba KTJ ili Kote Juri, koji okuplja sportiste koji trče, treniraju, takmiče se i prikupljaju kilometre, te ih kasnije fiktivno prodaju i uplaćuju kao pomoć deci kojima je ona potrebna. Verujte mi da nije lako po Pazovi naći 16 km na primjer noću, tako da nekad i u krug se trči, nekad istim ulicama, uvek uglavnom biram da to bude različita neka deonica kako bi upoznala kraj. Jako se plašim uličnih pasa, pa od njih bežim, tu sam i brža i tako. 16 km trčite? Pa više manje. Evo, kako je sad hladno, onda se trudim bar 10 da istrčim, jer prvih nekoliko kilometara treba telo da se uopšte i zagreje. Ali verujte mi da kada krenete s ovim, do prodavnica trčite, do centra trčite. Juče sam na posao trčala i sa posla sam trčala nazad, jer svaki kilometar je važan. U svetu gde sport i humanost često idu ruku pod ruku, KTJ klub predstavlja istinsku simbiozu ova dva elementa. Samo tokom 2023. godine trkači su prikupili 1.700.000 dinara za lečenje Iris, Danila i Lenke, a u okviru januarskog izazova novac se prikuplja za lečenje Magdalene Vlaški. Motiviše nas to da znamo da utičemo na nečije zdravlje. Do sada smo imali ta tri izazova i zaista smo pomogli toj deci, a nadam se da ćemo i sada maloj Magdaleni pomoći. Poruka svima jeste, čak i oni koji ne trče, ukoliko žele da se priključe, mogu da se priključe, da se ne plaše izazova. Mi smo tu da pomognemo, mi smo tu da motivišemo dodatno. Dok KTJ klub nastavlja da pomaže deci putem trčanja, ujedno ostavlja i neizbrisiv trag ne samo na stazama koje pretrče, već i u srcima onih kojima su pružili podršku. Trčeći za dobro i humanost, ovaj klub postavlja visoke standarde u sportskoj filantropiji, pokazujući da svaki korak može imati veliki uticaj na čitavo društvo.